Živela vojska Srbije! Živela Srbija! Dana 63. padobranske brigade, dana vojnih padobranaca i krsne slave jedinice. Načelnik generalštaba, delom i ja, dali smo sve od sebe da se vratite tamo gde vam je mesto, a vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić svojom naredbom i svojim neprekidnim angažovanjem omogućio je da budete to što jeste i morate da budete najbolja ili najbolje srpske brigade. Predsednik Republike Srbije i vrhovni komandant zamolio me da vas pozdravim, da vam kažem da srpska vojska nikada neće biti više ni ponižena ni poražena i da nikada neće okrenuti glavu od svojih najboljih, od svojih najhrabrijih. Ovaj stroj hrabrih i odvažnih ljudi veže jaka padobranska zakletva. Svetle vrednosti koje su ugrađene u 63. padobransku brigadu, a pre svega ljubav prema otadžbini slobodi, hrabrost, čast našeg oružja, neraskidiv kolektiv, jak osjećaj pripadnosti jedinici i u budući će biti garant izvršenja svih zadataka koji se pred nas budu postavljali. Treća padobranska brigada je naredbom vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića od 21. decembra 2019. godine vraćena tamo gde je oduvek bilo i mesto. Nikada ovo nije bio bataljon, ovo je uvek bila brigada i uvek morala biti brigada. Oni nisu samo opremljeni najsavremenijim sredstvima. Proteklih nekoliko godina obezbeđeno im je da se koriste najsavremenijim padobranima, da imaju najbolju opremu, da imaju koliko god hoće na raspolaganju letelice, da mogu da rade ono što padobranci najbolje znaju da rade i najviše vole da skaču. Ali nije samo to. Ova brigada, ova jedinica je dokaz da se Vojska Srbije nepovratno promenila, da se vratila sebi. To više nikada neće biti vojska koja će neko sa strane moći da naredi šta da radi, šta da slavi, šta da zaboravi, a čega da se seća. Pripadnici 63. padobranske brigade su oni junaci sa Košara, su oni junaci iz brojnih ratova, su oni junaci koji su bili tamo gde god je bilo teško i kad god je trebalo zaštititi srpski narod. I na ovaj dan poginulim odajemo počast, ali gledamo i u budućnost, radosni i ponosni, što je ova brigada ponovo našla svoje mesto, što je ova brigada ponovo tamo gde je jedino i može da bude među najboljima i što ova brigada i njeni pripadnici služe na ponos naše vojske, ali i našeg naroda. Nikada više se Vojska Srbije neće stideti ni Lazarevića, ni Vavkovića, ni svih onih koji su ovu zemlju branili. Nikada se ova vojska više neće stideti onih koji su dali život za slobodu ovog naroda i ova će vojska uvek zaštititi svoj narod i sve Srbe, bez obzira gde oni žive. Predsednik i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić je učinio sve što je jedna država mogla da uradi, da bi ova jedinica i ova vojska bili ono što treba da budu, da bi bili opremljeni, naoružani i sigurni, a pripadnici 63. padobranske brigade svakog dana vraćaju to poverenje i dokazuju da njihova volja i njihova upornost, da njihova čast može da služi na ponos svakom građaninu Srbije i svakom Srbinu bez obzira gde živi.